Da, dobra utakmica za nas. Serija i dalje traje, zaista jedna neverovatna serija, koja nam, ponavljam, i dalje ništa ne znači. Ono što je važno da imamo tu glad za pobedama koja traje i ta glad ne sme da nas napusti sve do poslednje kola. Za sada igrači to rade na dobar način. Još jednom se pokazalo koliko dobar i kvalitetan teren, možda ja dosađujem malo sa time, ali to je istina i činjenica, znači za igru tima koji je opredeljen ka igri, što Partizan jeste. I velika šteta što se iz kola u kolo igramo skoro pa dva različita sporta kada igramo ovde i kada se selimo po jako lošim terenima po Srbiji. Čestitke igračima na svemu što su prikazali večeras. Moglo je biti još golova osim ova četiri, ali nema nikakvih posebnih zamerki. I sada ide ta pauza reprezentativna. Imamo puno igrača u reprezentativnim selekcijama, što je jako dobro za klub. Da se ovi koji ostaju tu malo i odmore, dobit će tri dana slobodno. Posle toga ide jedna naporna radna nedelja i onda ulazimo u paklen ritam utakmicu u aprilu mesecu iz koga treba da izađemo na ovaj način koji smo to završili i do sada. Pa ono što je najbitnije jeste ova pobjeda danas i da sa dobrom atmosferom završimo ovaj deo pre pauze. Jako bitna pobjeda za nas. Danas smo bili dosta efikasniji nego protiv Metalca, ponovo jedna dobra igra, dosta šansi smo stvorili i što najbitnije nova tri boda. Prvih pet kola, šest golova, ali kao uvek govorim da ekipu stavljam na prvo mesto i da nije bitno ko postiže golova, bitno je da mi pobeđujemo i znamo koji nam je cilj, a to je dupla kruna. Pa evo, ovaj prvi gol danas mi je dosta lep gol sam postigao i sigurno da mi je jedan od dražih golova u karijeri. Jeste, odlazim, dobio sam poziv selektora Muslina, kome sam stvarno zahvalan na ukazanom poverenju, čekam šansu i daću sve od sebe. Jeste, rekao sam da nije slučajno bilo ni na Kipru, jer dosta vežbam makazice posle svakog treninga, tako da nije slučajno.